Naš budžet je negdje 1.700.000. Nije mali, para nikada dosta, ali onako zvuči veoma lepo i gde god krenem u koji grad i govorim o tome, svi komentarišu Pirot po mnogim pozitivnim stvarima. Dakle, naše pare, da tako kažem, ostale su ovde za one životne male stvari i za socijalno davanja i za ostale oblasti, za nadgradnju, da tako kažem. Ostalo je, naravno, dakle, mi potpuno vodimo računa o sportistima, o sportskim stipendijama, o studentima, o mogućnostima za usavršavanje, o stručnoj praksi, evo sad je konkurs za stručnu praksu, dakle, mladi ljudi koji su završili fakultete mogu da se jave da obave stručnu praksu, obezbedili smo novac za to, podrška zapošljavanja, ali i podrška porodici. Znači, kroz razna socijalna davanja, za treće dete, za prvo dete. Sada ćemo u predlogu rebalansa predložiti da svako dete koje polazi u prvi razred, a korisnik je materijalnog dečijeg dodatka, dobije 10.000 dinara pred polazak u školu. Dakle, mislimo da dečiji dodatak ne treba da bude socijalna kategorija kako sada jeste i da su ti ljudi zaista u teškoj situaciji, nego da im pomognemo da se opreme za školu. To je još novi vid socijalne zaštite. Vodimo računa i o starima. Svi preko 65 godina imaju besplatan prevoz u gradu i prigradskim naseljima. Dakle, za sve to je podloga jedan dobar budžet. Pored toga, naravno, o zaposlenima, o dečjem vrtiću, o osnovnom i srednjem obrazovanju, o investicijama u tim školama i tim ustanovama i o investicijama u mesnim zajednicama. Dakle, vrlo je multidisciplinaran prilaz kada govorite o budžetu i o radu u lokalnoj samoupravi, jer za sve treba imati sluha. Za nekog ko živi u ulici, ne znam, tamo Kapetana Karanovića, njegovo parče neuređenog trotoara je mnogo bitnije nego za to što sam ja rekao da će neko dobiti 10.000 dinara. Ali za onog ko očekuje tih 10.000 dinara je mnogo bitnije nego parče trotoara u ulici Kapetana Karanovića. Dakle, morate da nađete načina da što je moguće veći broj ljudi i korisnika budžeta vidi da opština brine o njima. Ako vam kažem da je preko 800 ljudi, odnosno 800 poljoprivrednih gazdinstava, prošle godine bilo korisnik našeg fonda za razvoj poljoprivrede, i sretnete nekog na ulici ko vam kaže da nije ni očekivao da će tako brzo dobiti novac, a i ne poznaje vas, to su sve stvari koje vam kazuju da različite grupe ljudi vide da budžet dobro funkcioniše i da je dobro odmeren i da je usmeren ka različitim populacijama. Dakle, ne može samo jedno. Neko kaže samo infrastruktura i kraj. Neko kaže, ajmo 100-200 miliona za zapošljavanje. Ja kažem, da, ali gde i kako? Onda da ostavimo ponor bez vode. A sad ćemo da završimo jedan veliki projekat koji znači život za selo. Nije malo, 20 miliona. Blizu 30. Dakle, ja sam puno puta govorio, mi završavamo više decenijske projekte. E, o tome hoću da još malo kažete. Ono što je neko gurao u stranu više decenija, mi zadnje 10 decenije to završavamo, jedno po jedno. I dosta toga, baš iz tih budžetskih para, zahvaljujući ovim projektima... Pa budžetske pare su ostale. Evo, sad smo sa direktorom direkcije razgovarali o dva konkursa koje je raspisalo Ministarstvo privrede. Jedan je konkurs za uređenje industrijskih zona, a drugi je konkurs za sredstva iz Evropske investicione banke. U oba konkursa piše da je u budžetu predviđen novac za izgradnju tih projekata. To znači da ste morali pre toga... To je preduslov. To je preduslov, ali da bi došli do budžeta, vi morate da rešite imovinsko-pravne odnose, da napravite projektnu dokumentaciju, da rešite brdo administrativnih problema i problema na terenu, da predvidite novac i da onda negde konkurišete. I mi ćemo vjerojatno konkurisati za saobraćajnicu u jednoj industrijskoj zoni, iako smo opredelili 44 miliona dinara za tu saobraćajnicu i mogli bi vjerojatno da je počnemo za nekih 15-20 dana. Ali ćemo konkurisati sa tom dokumentacijom, pošto imamo predviđeni novac, uradili smo sve što se tiče projekata, i ako dobijemo podršku Ministarstva privrede, onda će deo tog novca, a radi se o 60% podrške, biti usmeren na rešavanje nekih drugih stvari. Vratit ću se kapitalnim investicijama, ali samo još ovo, iz budžetskih para se pokrivaju potrebe i obrazovanja, i kulture, i sporta, gde Pirot ima, razgovaram sa kolegama iz drugih gradova, gde Pirot ima značajno mesto kad me pitaju koliko za sport, pa kad kažem oni se iznenade, koliko za kulturu, kad kažem oni se iznenade. Dakle, u toj politici, to što ste rekli, svi imaju pravo da žive i svi imaju potrebe. Predškolsko obrazovanje 120 miliona, osnovno i srednje obrazovanje 120 miliona, blizu.
kultura 80 miliona, sport preko 50, poljoprivreda 50. Samo tih nekoliko brojeva vam kažu koliko opština brine o svim strukturama društva. E sad, o kapitalnim investicijama još ponešto, izgradilo se dosta. Ono što sam čuo ovih dana da se pominje, to je, možda je to naša želja, ali sam negdje izvukao informaciju da se pominje otvoreni bazen, fabrika za pričišćavanje vode. Hajde da vas sad tako pitam, da li nam imate još neko izrađenje? Uvek imate projekte na kojima radite i projekte koje planirate. Dakle, otvoreni bazen ili kupalište otvoreno je projekat koji se planira i na kome se za sada radi na nivou dokumentacije. Možete neke detalje da kažete? Pa, još uvek ne. Postrojenje za lokacija? Pa lokacija se zna, lokaciju smo više puta rekli, lokacija iza teniskih terena, između Keja i ulice Drugi ring i Toplane. Dakle, to je ta lokacija. Ali o tom potom, dakle, uvek su ranije političari bolovali od toga što prerano najave stvar. I onda kada potrošite vreme koje je potpuno normalno da bi rešili, rekao sam već, imovinsko-pravne odnose i da napravite projektnu dokumentaciju i kada dođete do pitanja finansiranja, ljudi već kažu, pa još kad pričate o tom? Dakle, ja izbegavam da prerano najavim stvar, ali to su neki planovi. A postrojenje za prečišćavanje otpadnih voda, pa tu smo daleko odmakli, ali ja mislim da je stvar, da je loptica kod države, jer ona treba da potpiše generalni ugovor sa KFE-om. Mi smo potpisali predugovor, odredili urbanistički gde bi postrojenje trebalo da bude, očekuje nas da kupimo zemljište i imovinu i da počnemo da gradimo. Mislim da su to periodi 2017, 2018, 2019, više nego 2016.